Veliki pozdrav drugari, dobrodošli u naš novi video. Ja sam Semira, tu je i naš Ćupo. Danas ćemo pokazati kako normalni ljudi jedu bananu, a kako jedu ljudi koji imaju jednog ovakvog proždravljivca. Ovako bananu jedu ljudi koji imaju kunića. Hoćeš ti malo? A ovako bananu jedu ljudi koji nemaju kunića.